Da se lako prepoznaju različite kulture i vere, videli smo i u dosadašnjim emisijama Stranac u Srbiji. Današnja gošća će nam pokazati kako se kroz muziku daje i isto tako dobija za uzvrat, i to dubinskom verom u ljude. Srpske muzičke akademije počela je da radi u baletskoj školi Lujo Davičo, gde je i do danas ostala. Dobar dan, dobar dan. Pored toga, Elena svira gitaru, peva i nastupa sa srpskim pesnicima i književnicima po Srbiji, svuda gde je pozivaju ljubitelji ruske pesme i poezije. Batman Tandi u ruskom karakteru, izvolite. Korpus, kako je zaviri pogled u šaku, u šaku, dobro. Nagni, nagni rukama. Pazite kliz sada posle ovog korpus preko lakta. Dobro. Pa ponovim isto. Nagni. Bez ruke korpus pasa šako. Dupla verevočka, glava jedni od druge devojke, pola. Ključ. Dobro. Osmeh, prijatno lice. Korpus. Ruka. Dakle, oba glava. Oba glava ka tamo. Ceo. Pogledam i početak. Pogled u šaku. Pazite kraj, hitar. Jasno da čujem. Gore stoj. Elena, po vašem izrazu lica ja vidim da vi uživate u ovakvim časovima. Da li su to časovi izazova za vas? Pa svaki čas je izazov, zato što stalno tražem novu muziku, stalno tražem neke nove kombinacije. I ja volim da radim sa ovim decom, zato što ove deca pohađaju ovu školu iz ljubavi. I onda ta ljubav i naša, sa naše strane i sa njihove strane, onda mi smo u ljubavi. I časovi teku jako interesantno. A ja zamišljam sebi uvijek kao da ja sviram u ansamblu Igora Mojsejeva. Ste čuli za taj ansambl? Da, to vam je želja bila, je li tako? Jeste, ali to je, mislim, taj ansambl, svjetsko ime, i onda ja tako zamišljam o njutem. Mi uzimamo kombinacije, muziku, repertuar, sve uzimamo od njih. Od njih? Da. Vi ste radili do svoje 34. godine u Astrahanu, tako? I onda se u vašoj 34. godini pojavio budući suprug. Da, Zoran. Gde se on to pojavio? On se pojavio u Sočiju, došao kao turista. Tada je bila cela Jugoslavija. I što karakterno bilo, on u grupi bil jedini Srbin. Svi ostali su bili Albanci iz Prištine. I vi ste se zaljubili odmah na prvi pogled u Srbina? Pa ne mogu da kažem da sam odmah se zaljubila. Ja sam malo 34 godine, sam zrela osoba. Zrela osoba ne može da se zaljubi u 34. Pa ja mislim na prvi pogled ne. Čak i posle 10 dana našeg upoznavanja nije to bilo baš neke ljubavi. Međutim, potom romansa potrajala. I on se vratio u Beograd i vi ste ostali u kontaktu, pretpostavljam. Da, ostali su u kontaktu, pa sam ja došla na mjesec dana ovde da vidim kako je. Bila je zima, neki ledeni dani, nisam bila baš nešto, ničem fascinirana, mislim. Zima, više sam sedila kod kuće. A kad sam se vratila, sredila papiru u maju mjesecu, ja kad sam došla, isto išla preko Kladova, zbog tog embarga, preko Rumunije. Vozom ste išli, je tako? I onda brodom. Jeste, potom, ni brodom, vozom. I potom nekim autobusom, taksijem i od Kladova. Ja od lepote nisam znala gdje da gledam. Ja sam mislila, meni odvrni se glava koliko ja sam dospjela u zemlju gdje svugde lepo, gdje ni pogledaš. Korpus, otprati, kude pje? Glava prati, zaviri. Sad jako odštapa, tako je, pa strana noga i nazad, tako je, da čujem klik, korpus, glava, tako je, bravo devojke, zadnja noga, pripremi, kao da daješ srce, pazi lupanje, nazad, jedni u druge gledate bočno, dole, tako je, nazad, unutra, glava bočno, otprati,
Pazite kraj, dole, stoj. Kakav je to grad Astrahan? Kakav je bio u ono vreme dok ste vi živjeli u njemu, a kakav je sada? Astrahan to je jedna periferija i tamo jako loše klima. To nju zovu, Rusi kaže, resko kontinentalna. To polupustinska klima, to je prašina leti. Vrućina pod 50, redko kad padne 3 kapi kiše. I onda te strašne vrućine pod 50, to je, mislim, strašno, treba preživjeti. Zato car, a zime bili su surove. Čak na minus 15, kad te onako veter neki sa mrazom, pošto to velika ravnica, onda kad minus 20, onda deca ne ide u školu, jer mogu da dobiju opekotine po licu od vetra koji nosi mraz. I onda, a ljudi rade normalno i na plus 50 i na minus 30. I zato car, da to istorijsko neko, uvijek ljudi koji mu su bili nisu ugodni. I onda da ima čiste ruke, on samo pošalje njih u Astrahan, da ljudi na tu klimu koji nisu navikli, brzo se razbolje se i umru. Kada ste poslednji put bili u Rusiji, u Astrahanu? Prije 2 godine. Ja sam išla na sahranu moje majke, a potom meni su pozvali na jedan festival u Astrahanj, na etnofestival, gdje sam ja bila u narodnoj nošnji u Srpskoj. To možete na YouTube da pogledate. To je bila demonstracija kostima i ja sam pevala i srpske pesme. Znači, vi ste bili stranac u Rusiji. Jeste, stranac u Rusiji sam. Ali meni zamolili da ja dođem u te narodne nošnje srpskoj i da otpevam nešto na srpskom, da unesem neku svežu struju u ove sve dogodovštine. I ja sam samo čula, Srbije, molim vas, dođite kod komisije, Srbije, molim vas, dođite. A pošto meni snimali 8 televizije, toliko bilo interesantan i kostim, pošto ovde imala sam te manete, kako ona to se zove. I ovde, to je bila nošnja, stare 100 godina, pa u njim pitali što, kako je opanke, da li su iz drveća, i kaže, ne, to je od kože, i sve njih zanimalo. I pitali, kaže, a kako ćemo sa njom da pričamo, ili ima ona privadila? Sam kaže, ona priča ruski bolje od vas. I tako. Dobro, evo, devojke vežbaju, a čas se približava kraju. Kraju, jeste, mi sada imamo još jedan čas, a devojke idu na drugi predmet, ne znam, francuski ili filozofiju, više ne znam koji. Ili je hladno danas? A ujutru bilo hladno, a sada i nije. Najavljivali neki rigorozni hladnoći, a ispalo uopšte nije tako. A šta je rigorozna hladnoća? Rigorozna hladnoća, ja smatram to kad je ona ravnica i kada minus 20 i šiba taj vetar. Znači, vi ste se spasili od te klime ovde, ovo što ide od minus 5, minus 10, 17. Pa i to meni je ušlo u prilog, kako sam se nadala, dobro sam se udala. Ali kao prava Ruskinja nosite kapu sada, kapuljač? Nosim kapuljaču, a ne nosim kapu jer meni frizuru kvari. A Srpkinje ne vole da nose kapu? Srpkinje imaju lepu gustu kosu i ona vas štiti. Ja nemam te privilegije i onda moram da štitim glavu. Zašto smo, Elena, došle ovde? Mi smo krenuli u gerontološki centar Voždovac, gdje smo mi često nastupamo ovde sa programom. Mira Bulatović, pesnikinja, i ja. I sada Mira nas čeka tamo. Idemo. Idemo. Kako ste? Dobro, čekam da odsmirate Brađago. Došli ste, milo mi je. Kako, Brađago? A, Brađago, e, tačno. Dobro da ste me podsjetili za Brađago. A kosa, vidi, božanstvena. A ranije imala takvu boju. I ja naučila od vas da mešam boje i da bude malo prirodnije. Jeste, zapamtili ste. A kako ne? Ja ću vas sad razveseliti jednom pesmom koja se zove Šta sam rekao baki dok se šminkala. Pažljivo radiš, ali džaba. Ispod pudera viri baba. Pokrivam bore surovi stvore. Što ih pokrivaš? Neka se vide. Vreme ne stoji, nego ide. Kako deda ne maže lice? Ne zna da ima trepavice. Pusti, da ga vidiš u zoru. Lepša je starost u koloru. Tvoja baka voli da sine zbog čovekove okoline.
Iako više nisam mlada, doprinosim lepoti grada. Metnuću malo zlatne boje, pa ćeš videti sunce moje. Dobro je, svetliš, nisi bleda. Sada si slatka kao deda. Виновата ли я, виновата ли я, виновата ли я, что люблю? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата сама, виновата во всем, еще хочешь себя оправдать. Так зачем же, зачем в эту лунную ночь позволяла себя целовать? Так зачем же, зачем в эту лунную ночь позволяла себя целовать? Ой, чубчик мой, чуб волной, волной, говорила тебе, милый, не гуляй со мной. Ой, чубчик мой, чуб волной, волной, говорила тебе, милый, не гуляй со мной. Виновата сама, виновата во всем, еще хочешь себя оправдать. Так зачем же, зачем в эту лунную ночь позволяла себя целовать? Kako ste se vas dve pronašle? Da li je to što je gospođa Mirjana Bulatović primila priznanje Zlatno pero Rusije, da li je to bila veza za vaš kontakt? Ili kako? Kako ste se srele? Ne, ovo pero to uopšte nema veze sa tim, nisam ni znala. Uvijek moja muzika sama pronađe meni saradnike i drugarice i za ceo život. Ja sam nastupala u Vukarađić, mislim, u Domu kulture Vukarađić i Mirjana bila u publici. I mi počeli da pričamo u toku koncerta, pošto Mira jako spontana je i tako. I od tada mi nerazdvojne. Kako publika reaguje na Eleninu muziku? Publika je jako zadovoljna onim što čuje, oduševljena. I neobično mi je kako Elena reaguje na publiku. Elena se uvek blago čudi kako je ostavila tako veliki utisak kad ona uvek skromno kaže kako ona eto peva, ali da to nije ništa posebno. Naprotiv, publika to doživljava kao nešto veoma posebno i to pamti. Elena, šta vi više volite, da pevate ruske ili srpske pesme? Ja više volim da pevam srpske pesme na srpskom, jer na ruskima ovde ja mislim da postaješ pomalo i dosadan kad ljudi ne razumeju. Onda ja volim da ubacim neku srpsku i kako kažem, moraš da imaš raznožanravi repertoar. Da, vi pevate... I malo kafanskih, i malo klasične, i malo prevode sa ruske poezije i tako. I onda ja se trudim stalno da popunjavam taj srpski repertoar, jer ruski Maltenević sve dosadilo me više. Znači, obišli ste Srbiju, Elena? Jesmo, ali najviše taj vojvođanski deo. A šta najviše volite u Srbiji? Šta vam se najviše sviđa? Nešto jug nas baš nešto ne zovu. Što najviše volimo u Srbiji? Koji deo Srbije? Sem Beograda? Znate šta? Ovo je zemlja takva da gdje ne stigneš, gdje ne pogledaš, svugde je lepo. Jer to je tako malo područje, a ima svega na tem području. I ravnice, i planine, i klima je divna, a najviše ljudi. Ljudi toliko srdačne, toliko saosjećajne. I mislim, toliko ovaj narod napačen, ali nije se ozlobio se, nije ostala sa njim ta dobra duša. Meni je zanimljiva, Elena, bila u početku našeg poznanstva i druženja, prijateljstva, tema ruske nostalgije je jedna velika, ozbiljna tema i jedan zapadni mislilac jednom prilikom rekao da je Rusija jedina zemlja na svetu za kojom osjećaš nostalgiju dok si još u njoj. Tako da, znajući to, pitala sam Elenu kako se ona bori sa tom velikom, ozbiljnom ruskom nostalgijom, a ona me gledala čudno, malo kaže, kako? Pa ja to ne osjećam, ja osjećam nostalgiju za Srbijom. Ja kad odem u moj Astrahan,
Tužna sam što sam daleko od Srbije i kako se bliži vreme povratka, moje raspoloženje raste i moji ukućani znaju zašto je to. Ja nekako brzo sam se uklopila u ovu sredinu i zavoljela Srbiju i zavoljela ovaj narod. I od tada ja teško se odvajam od Srbije. I kada muž mi negdje treba idemo na putovanje turistički, on kaže ima 12 dana aranžman. Kaže ne, samo 10. Веет с поля ночная прохлада, с яблонь цвет облетает густой. Ты признайся, кого тебе надо, ты скажи, гармонист молодой. Ты признайся, кого тебе надо, ты скажи, гармонист молодой. Кото улицам пустом с отхода, ко у ночи излива свой яд. Гармоника, что несречен броди, докла ганоса в замире град. Гармоника, что несречен броди, докла ганоса в замире град. Даже шорохи, все здесь замерло на утро. Если б знали вы, так недороги подмосковные вечера. Если б знали вы, так недороги подмосковные вечера. Naravno. Znači, Jelena, ja vidim da vi uživate ovdje u Beogradu i da imate društvo i da poznajete ljude i saradnike. Da, kako ste Dragana upoznali? Dragane, ajde. Znate kako ima ove ruske poslovica? Rybak rybaka vidit izdaleka, kao ribar ribara vidi izdaleka. Tako mi muzičari vidimo drug druga izdaleka. Prepoznali ste se. Kako ste se, Dragane? I muzika nas spaja, tačno. Gde vas je to spojilo? Pa znači, ono je bilo je Knez Mihajlova, pošto ja sam ulični svirač. Poznati? Da, li je. Jeste. Inače, volim tu svirku, jednostavno, profesionalno sam se bavio prethodnih 40 godina, ali sam u stvari shvatio da ono kad ti čovjek iz srca pozdravi te i kaže da je to fenomenalno, to mi je najlepša stvar u životu. A to sam doživio, znači, na ulici. Ne u kafani, nego na ulici. I tako da ja se bavim... Ko vas je to pozdravio i rekao da ste fenomenalno? Sad ne pokazujem valutu. Elena, je tako? Da, a Elena je Elena i nisam ja. Da, znači, Jelena, prošli ste Knez Mihajlovom ulicom i videli Dragana kako svira. A koja je vaša pesma ovde, naša neka lepa, narodna, srpska, zabavna, koja? Ja imam, meni se sviđa mnogo pesama, i zabavne, i narodne. I te pesme sa juga koje jako teško se izvode se, onda ja to ne uzimam u repertoar. Ili starogradske, pa nešto... Ono iz Bjelog dugmeta uzmem. I koju najviše volite? Uf, teško reći, ne znam. Ja volim ovoj... Nebo je tako... Jeste i to. To baš odgovara mom ovoj stan. Tako vedro, ponoć je tako tiha, a moje srce nije. Želja mi želju vije,
mi želi ubije. Nije moja zasluga taj glas i nije moja zasluga da ja tamo sviram amaterski gitaru, ali to u skladu nekako ide. Tako. I šta to dobijate ovde, a šta to dajete? Pa ja bih htjela da kažem, ja više dajem nego što dobijem, jer većina nastupa to je besplatno, to je moj poziv, ja tako prihvatam. I ako neko u mogućnosti da plati honorar, ne plaćaju. Koji nisu u mogućnosti, nema veze. Kultura kao više da nema para. I koliko je onda ta nagrada? Pa počinjemo od 2000 do 3000. Znači, između 2 i 3 hiljade za 4 sata putovanja tamo i nazad. Jeste zadovoljni vi posle toga? Pa jesam zadovoljna, zato što ona tu potom komunikaciju i tu zahvalnost publike koje te svi prilaze ljudi pa te zahvaljuju i to ništa ne može da zameni. Meni je najviše zadovoljstvo kad vidim da publika zadovoljna. Evo, me zadnji put bili u Vranju, bila 120 ljudi. To, mislim, nezaboravno. I Milivoje, šta sad radiš nad kojim prevodima radiš? Što prevodiš? Ili imaš nešto? Pa ti uvijek imaš nešto da prevodiš. A imam, prevodim. Ovaj poznati ruski pjesnik Andrej Bazilevski mi je dao neke pjesme da mu prevedem za njegovo izdavaštvo. Aha. Nešto Pasterna, Kanu, Ahmatovu i šta znam i tako. I Pasternaka? Da. Naš gost je profesor Milivoje Bačević. On je prevodilac ruske poezije i pisac. I član Udruženja književnika Srbije i kao prevodilac i kao pisac. Da. I mi sarađujemo već, ima 20 godina. Pa 20 godina, da. 20 godina. Sarađujemo i već napravili 3 programa sa kojim smo nastupili širom Srbije i van Srbije. Koji je to program, gospodine Bačeviću? A prvi naš program je klasična ova ruska poezija. Ima u klasičnoj ruskoj poeziji dosta komponovanih pesama, pa smo i te pesme i preveli i Elena ih je pevala na našim nastupima. A drugi program? A drugi program je ova takozvana bardovska poezija ili poezija za pevanje, jer u Rusiji postoji poseban žanr, zove se poezija za pevanje. I to je posebno, jednu antologiju sam tih prevoda ja napravio i eto imao sam sreće da se znam sa Elenom, a ona je i talentovan muzičar, i školovan muzičar, i ona peva te prevode, i to na srpskom. To je jedan lep spoj umetnosti u kome pomažete jedan drugome. Da li zovete Elenu da vam pomogne, da neku frazu prevedete? Da li to mnogo znači za prevodioca? Kada poznaje Ruskinju, a vi prevodite rusku poeziju. Da, dobro, Elena ne voli da prevodi, a ja ne volim da pevam. I onda smo... Znači svako svoje. Ali smo se tu udružili. Milivoje, kad prevodi, onda on obavezno zove mene. Kako ide ova fraza, da li se može da se uklopi? Ja probam, kaže... Dobro, ja pitam Elenu da li... Da, stalno mi smo u kontaktu, radimo... Ovako je prevedeno i možeš li ti da otpevaš, da primjeniš melodiju izvornika. Ali treba da bude i akcente budu na mesto, raspoređene na mesto. To je, ja mislim, jako težak rad. Ni može to svako da prevodi. Ja bi sad predstavila primjer jedne pesme Bulata Kudžave, Molitva. Milivoje Bačević preveo to na srpski i ja bi sad htjela da taj primjer, jedan refren otpevam na ruskom, a drugi u prevodu profesora Milivoje Bačevića. Divno. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня.
Dok ova zemlja još se vrti, Gospode, tvoja vlast, daj žudnome za vlastju, da vlastvuje u slast. Predaha daj da režljivom, makar dok još je dan, Kainu daj kajanja i mene seti se tam.